da ti ljubim ruku. Može ruka? Slušaj da ti kaže nešto. Reci mi lepo, sad nemoj da me vrijeđaš, molim te. Shvatit ću to veoma ozbiljno i to će da me izbaci iz takta. Jer te stvarno doživljavam. Ali iskreno. Molim. Treba mi savjet od tebe. Na dužnosti sam. Ja se razumem u matematiku. Reci se ne razumem. Šta ti misliš? O čemu? Moja paljina bi mi bolje stajala. Dej pokori, ovo ti mi roze. Pa u plavu si vidio kako mi stoji kad sam... Mogu da vidim? Nosila... U odnosu na ove dvije? Da. Da, bolje. Tebi treba nešto glamurozno, senzacionalno. Kraljevsko plavo. Kraljevsko. Mislim da je ovo, ove dvije kombinacije za tebe, mislim da tebi treba nešto mnogo moćnije od ovoga, ali s obzirom da imamo ovo dvoje u kombinaciji, vidio sam da ti ova boja lijepo stoji, možda da probamo ovako nešto lepo sa ovaj put. A što nije moćna haljina, kraljevsko plava? Kraljevska plava. Ovaj kraljevska plava, slažem se, ali lijepo sa ovo je mnogo moćnija od te haljine. Pitanje je zbog ovog ovdje, da li će to njoj da stoji? Da li će to njoj da stoji zbog ovih otvorenih dijelova? Otvaraj. Jes, ovo. Ne, nemojte da mi dirate lepo sa ovdje. Lepo sa vas, stvarno, zaista prelijepo izgledaš. Iskreno, najljepši projekat koji sam vidio. Mensure, molim. Mnogo mi znače tvoji komplimenti. Zahvaljujem, nadam se da su iskreni. Nemam razloga da bude drugačije. Drago mi je, lepo sa vas. Razumijemo se. U redu. I šta smo odlučili za haljinu? Odlučili smo. Imaš još neku da ponudiš? Imaš svoje mišljenje. Imaš ona voli uvijek da posluša mišljenje drugog. Reci mi koja se tebi više sviđa. Nemoj da utiče na tvoje mišljenje ni Mensur, ni ja, ni bilo ko. Mensur je rekao da sam svakako lepa. Tako je. Bez obzira na to što obloži. Ja nam poklanjaš haljinu. Tako onda je. Bih voljela da ti odlučiš. Koja se tebi više sviđa? Ja. Koju bi ti voljela da je poslušim? Šta? Šta kažeš lepo sa vas? Ne razumem se u haljine. Evo, poklonit ću ti ovu. Hoćeš obe da ti poklonim, jednu i drugu. Jedna je više nego dovoljna. Tako je, lepo sa vas. Lepo sa vas je skromna, to je čini posebno. A sviđaju ti se jedna i druga. Lepo sa va. Jel ti se sviđaju i jedni?